Dragi gledalci, dobro večer. Vi pratite još jedno izdanje emisije SportIntex. Ako ste se pitali kako biti student sportista u Sjedinjenim američkim državama, postoji knjiga koja bi mogla u tome da vam pomogne. U pitanju je vodič kako postati uspešan internacionalni student sportista u Sjedinjenim američkim državama. A moji gosti danas su autori ove knjige, Filip Pavišić i Natalija Jakaman. Dobro večer. Hello, Natalija. Hi. So, I'll first start with... Počet ću prvo sa Natalijom. Drugi put si u Srbiji. Kako ti se ovde dopada? Veoma mi se sviđa. Sviđaju mi se kultura, ljudi. U suštini, sve mi se dopada. Oboje ste završili studije na Univerzitetu St. Louis i oboje ste sportisti. Natalija, ti si tenisarka, a Filipe, ti si fudbaler. Kakva je bila tvoja karijera, tvoja teniska karijera u Americi? Mislim da je odluka da odem u Ameriku bila jedna od najboljih u životu. Igrala sam tenis 4 godine. Imala sam punu stipendiju, što mi je omogućilo da studiram i biznis. Upoznala sam tamo najbolje drugove. Imala sam priliku da putujem u različite gradove. Sada sam trener, što je također veoma dobro, pošto sam ostala u sportu. Sada ću nešto na srpskom pitati. Filipe, ti si fudbaler, rekli smo. Ti si svoj put u Ameriku započeo kad si bio 4. godina srednje škole. Da. Kako si došao na ideju da kreneš tim putem? Pa jednostavno igrao sam fudbal ovde i da kažem nisam neku budućnost vidio u fudbalu u Srbiji, a hteo sam uporedo da završim fakultet i srednju školu. I jednostavno se odlučio, uvek mi Amerika privlačila i život tamo i teo sam da odem da se iskušim malo, da promenim sredinu i testiram sebe. Kako je to biti 17 godina, živeti sam i sve, i otišao sam i završio 4 razreda srednje škole tamo. Kako je bilo teško upisati nakon 4. godine srednje škole fakultet u Americi? Pošto većina studenata, većina srednjoškolaca iz Srbije završi prvo srednju školu, pa onda se uputi put Amerike. Ti si direktno iz srednje škole u Americi upisao univerzitet. Jeste, ja sam... Pa imao sam tamo dosta pomoći od porodice s kojom sam živeo, to je američka porodica, oni su mi dosta pomogli. Mislim, najteže bi bilo dobiti punu stipendiju, pošto naravno tamo se fakulteti veoma skupi. Pomoglo je naravno fudbala i dobre ocene koje sam imao. I sve su mi tamo, da kažem, pomogli i ti ljudi, mada i sam apliciranje za koleđ, polaganje TOEFL egzema, svih standardizovanih testova koje sam morao da odradim tamo. I ono, i posvećalo mi se naravno. Tako da, bilo je okej sve. A kakvo je tvoje iskustvo na studijama u Sjedinjenim američkim državama? Težina studiranja, da li si mogao da uskladiš obaveze na fakultetu što se tiče akademskih obaveza i sportske obaveze? Pa, studiranje naravno nije lako, ali nije ni teško ko ovde, naravno. Ja sam igrao u St. Louis univerzitetu, to je divizija 1, to je da kažemo top rang takmičenja u Americi, studentskih takmičenja. I bilo je... Dobro je što oni stvarno su tamo organizovani i prilagode sve sportu i studiranju. Oni vas zovu tamo student sportista, znači prvo su im studije pa onda sportovi, što možda nije slučaj kad se igra u diviziji 1, ali opet i dok smo na putovanju uvek se ima neki dva sata koji treneri organizuju za učenje, polaganje testova i tako to, tako da za sve se imalo vremena i opet kažem, mnogo su organizovani, tako da dosta pomažu oni sami kao univerzitet naravno. Natalija, možeš li mi reći kakvi su tvoji utisci u vezi studija u Americi, pošto ti nisi iz Amerike, ti si iz Kolumbije. Da li je bilo potrebno da polažeš određene testove? Kako si počela da studiraš i odakle ideja da počneš studije u Americi? Ideju sam dobila od starije sestre. Ona je pohađala tenisku akademiju u Americi. Dobila je punu stipendiju za bavljanje tenisom. Želela sam da uradim istu stvar. Želela sam da studiram, ali u isto vreme i da se takmičim. A na univerzitetima u Kolumbiji nije baš moguće uskladiti studiranje sa sportom. Pa je zbog toga Amerika bila dobra prilika da u isto vreme studiram i igram tenis. Da li je bilo teško za tebe da studiraš i igraš tenis u isto vreme? Zahteva dobru vremensku organizaciju i posvećenost. I ukoliko ste posvećeni i organizovani, moguće. Na početku je bilo malo teže prilagoditi se, zato što je drugačiji jezik koji mora da se nauči. Upoznaš nove ljude, novu kulturu, novo okruženje. Ali sve u svemu, to je bilo odlično iskustvo. So we said that you to write a book.
Rekla sam da ste vas dvoje napisali knjigu. Naziv knjige je Vodič kako postati uspešan internacionalni student sportista u Sjedinjenim Američkim Državama. Sada ću pitati Filipa nešto na srpskom. Filip, knjiga je izašla u maju. Tako, početak maja. A odakle tebi ideja da napišeš knjigu koja bi pomogla studentima u Srbiji? Pa, dok sam bio, mislim, bila to druga godina fakulteta, pored, da kažem, obavezu sportu i studijama, nisam imao mnogo, da kažem, nekih stvari da radim. Ono, samo me zanima fudbal i sa strane studije. I znao sam, kad sam ja došao, je bilo mnogo nekih problema koje ja nisam znao, sad ćemo očekivati kad budem došao na univerzitet. Jednostavno, nisam ni mogao da nađem ništa na internetu ili bilo gde. Tako da sam odlučio da krenem da pišem o tome kako bi pomogao novim budućim studentima koji hoće da odu u Ameriku da igraju sport i da studiraju, da vide šta će da ih čeka, čisto da im pomognem da vide kakav je život jednog studenta sportista u Americi. Da vide ono što je u stvari tebi nedostajalo kad si krenuo tim putem. Natalija, you are a co-writer. Natalija, ti si koautor ove knjige. Šta si prvo pomislila kada ti je rekao da želi da napiše knjigu? Odmah sam pomislila da je to odlična ideja, zato što kao internacionalni student sportista, da sam imala ovakvu knjigu bilo bi mi mnogo lakše nego što mi je bilo. Mislim da se u knjizi nalazi dosta informacija koje mogu da pomognu i koje bih želela da sam ja imala na početku studija. Oboje smo bili motivisani da radimo na njoj. Radili smo veoma dugo i dosta nam je pomogla misao da ukoliko se stavimo u poziciju studenata koju smo bili na početku, mi bismo želeli da ovo imamo. Kako si se osjećala kada ste objavili knjigu? I felt so excited and proud, not only because it's my... Bila sam uzbuđena i ponosna, ne samo zato što je to naša knjiga, već i zato što to način putem kojeg možemo pomoći mnogim ljudima širom sveta, mnogim studentima, sportistima, da dožive divno iskustvo, da ih motivišemo da odu, pa čak i ako se dvoume da li žele ili ne. To je vodič koji ne pomaže samo sportistima, već i internacionalnim studentima. Dobar je osjećaj biti u mogućnosti da pomogneš, da motivišeš. Bilo je ovo jedno veoma uzbudljivo iskustvo. Filipe, koliko dugo si pisao knjigu? Kada si rešio taj... Da li se sećaš kada si prvi put je pala ideja taj na pamet? Pa kažem, to u drugoj godini sam odlučio da krenem da pišem i onda sam da krenuo i... To je sve onako trajalo zbog obaveza sam fakultetu što i na sportu. I onda kad sam upoznao nju i kad sam joj rekao za ideju i kad se ona složila da je to, mislim, videla je dobra ideja, onda smo zajedno krenuli, to je krenulo malo ubrzanije. Ali to je sve trajalo, da kažem, sigurno godinu dana je nama trebalo da to usavršimo sve lepo, da bi to bilo izgledalo lepo kad izbacimo. I sve smo radili sami, naravno. Niste imali podršku možda sa fakulteta, univerziteta, nekog profesora? Jesmo, mislim, kad kažem da smo radili sami, mislim, pisali smo sve sami, ali smo imali, naravno, dosta izvora tamo da koristimo, kao, na primjer, Writing Center, što je veoma korisno, jer smo tamo odlazili, iako smo mi znamo engleski, opet ne znamo baš pravopis i sve tačno, da neke greške nam isprave. Tako smo njima nosili knjigu, dosta profesora nam je pomagalo, kao i sportskog odeljenja, kako da plasiramo knjigu, koga da pozovemo za pomoć, tako da je bilo dosta pomoći i od njih, naravno. A kakva su bile reakcije profesora i ostalih studenata, pošto na univerzitetu St. Louis studira dosta inostranih studenta, ti si sam rekao da je tvoju ekipu pretežno činili inostrani igrači. Kakve su bile njihove reakcije? Pa, fantastično, svi su pružali maksimalnu podršku. Kad je knjiga izbačena, svi su šerovali na njihovim stranicama na Facebooku. Neki su i kupili knjigu u znaku podrške, tako da sve je maksimalno, sve je bilo u redu što se tiče s njihove strane. Knjigu trenutno možemo da nađemo na Amazonu, odnosno može da se kupi preko Amazona. Da li ti planiraš možda u buduće da nađemo u pisanoj formi, da se objavi na srpskom, engleskom, možda španskom jeziku? Pa, objavili smo na Amazonu kao digitalnu knjigu ili kao e-book, zato što smo hteli da odmah privučemo što veći broj, da kažem, stranih studenata, sportista, da im mogu svako iz bilo koje države da kupi knjigu. Ali naravno planiram, pošto tek prošlo mjesec dana, planiram naravno izvesti na srpskom jeziku i kao fizikalnu kopiju u print formatu. I to je sljedeći, da kažem, korak. Sad trenutno radimo na promociji knjige, na marketing planu. Vidjet ćemo kako će sve to da se odvija.
i posle toga je trilogija na srpskom knjiga. A da li su ti se možda javili neki studenti do sada sa idejom da te pitaju o tvojim iskustvima u Americi i da im pomogneš možda? Jesu, dosta. Ono, i dok sam tamo studirao, dosta sam. To je, da kažem, još jedan razlog zašto sam krenuo. Sam stvarno imao samo iz Srbije sigurno 20-ak tokom godina poznanika, prijatelja koji su me pitali o životu tamo. I, nažalost, nisam imao knjigu da im preporučim, ali kako se zove, ali da, dosta puta su mi pitali, uvek sam naravno bio srećan da pomognem svakom ko hoće tamo i da se uputi u taj put. Tako da, i radim trenutno sa Education USA, da sam pre neki dan imao orijentaciju, da sam isto novim studentom koji će ovog septembra ili avgusta ići tamo, držao mali onako intervju, to je pitali su mi pitanje, ja sam odgovarao na šta ih zanima. Natalija, rekla sam već da si iz Kolumbije. Da li planiraš možda da knjigu objaviš i na španskom? Da, to je jedna od ideja koje imam. Imala sam priliku da pre dolaska u Beograd budem u Kolumbiji i pričala sam sa različitim institucijama kako bismo bili u mogućnosti da promovišemo knjigu. Trenutno je na engleskom jeziku i svako ko želi da je pročita može to učiniti na engleskom. Ali ideja je da se prevede i na španski u jednom trenutku. Filipe, ti trenutno nastupaš, rekli smo, za Sinđelić. Planiraš da se ozbiljno posvetiš fudbalu? Pa da, to je bio i plan. Kad sam vratio iz Amerike, ali sam se nažalost povredio, tako da me to sprečilo, ali da, plan je da sad treba se vratim, da kucam u drvo. I trebalo bi za Sinđeli da krenem da igram sad, kad krenem pripreme. Ali tvoja jedna od velikih želja jeste da ta knjiga koju si napisao doživi jedan, da kažemo, uspeh i da bude od pomoći svim studentima. Ja bih se vama zahvalila što ste bili moji gosti. Hvala vama, Natalija, thank you very much. Natalija, hvala puno što si bila moj gost. Dragi gledaoci, u nastavku emisije Sport Index pogledajte koga je ugostio moj kolega Petar Čolić. Prijatno. Dragi gledaoci, dobroveče. Pred vama je još jedna emisija Sport Index. A sa nama u studiju večeras će biti Rastko Aničić, reprezentativac Srbije rukometa na pesku. Dobroveče, Rastko. Dobroveče. Rastko, ti si učestvovao na nedavno završenom evropskom prvenstvu u rukometu na pesku koje je održano u Hrvatskoj. Tako je. Da li možeš da nam kažeš kako je krenulo tvoje interesovanje za ovaj sport? Pa, krenulo je nedavno, da tako kažem, u odnosu na moju igračku rukometnu karijeru. Dakle, pre dve godine sam prvi put stao na teren za pesak, prvi put sam zaigrao i pre dve godine sam i prvi put učestvovao na evropskom prvenstvu koje je tada bilo u Španiji. A sve je počelo tako što je selektor rukometne reprezentacije igrao za klub protiv koga sam igrao tad pre dve sezone i desilo se to da sam im za jedno poluvreme dao 11 golova, što je njemu zapalo za oko. Od ukupno 13 koliko je moja ekipa dala, ja sam dao 11. Tako da me je tada prvi put spazio i pozvao na okupljene reprezentacije. Igraš već taj sport dve godine i to možemo reći je veoma uspešno igraš za reprezentaciju. Da li možeš da nam objasniš kako izgleda to, da uporediš recimo sa rukometom u dvorani? Da, pa dakle, rukomet na pesku je totalno drugačiji sport od rukometa u dvorani. Počevši od pravila do terena, do broja igrača u polju, sve se potpuno razlikuje. Dakle, teren je prvo neuporedivo manji. Dimenzije su 12 x 27 metara, za razliku od dvoranskog koji je 40 x 20. Ne igra se na poluvreme, nego se igra na dva seta po 10 minuta. I ukoliko se desi da bude nerešen rezultat u setovima, na kraju se igra takozvani shootout ili penali. Na kraju penala se na kraju odlučuje pobednik meča. Takođe, ono što se dosta razlikuje, to je da se rukomet na pesku igra sa 4 igrača u polju. I to kada se napada, napada se sa 4 igrača, a brani se sa 3 plus golmanom. Zašto je to tako uvedeno? Da bi se povećala dinamika rukometa i da bi rukomet bio interesantniji. Dakle,
te leteće izmene koje su specifične za rukomet generalno, u rukometu na pesku još više dolaze do izražaja, zato što je cela jedna out linija u stvari prostor za zamenu. U običnom rukometu imate samo jedan deo koji je, čini mi se, 3,5 metra, gde se igrači menjaju, ovde je cela linija, cela out linija prostor za izmenu i onda je naravno logično, mnogo je lakše da samo jedna postava igra odbranu, a jedna postava igra napad. I tu dolazi do letećih izmena. Takođe, onda je mnogo lakše zameniti i golmana. Tako da kada napadate, napadate bez golmana, a umesto golmana ulazi specijalista. Specijalista je, ili džoker, kako se zove kod nas, je igrač koji, ako ste pratili rukomet na pesku, vidjeli ste da jedan igrač ima dres druge boje u odnosu na ostale. To je zato što njegov gol važi 2 poena. Takođe, u rukometu na pesku, dakle, postoje golovi koji važe za 1 i koji važe za 2. Jedan je taj od markera ili od specijaliste i drugi su atraktivni golovi. Dakle, gol iz cepelina ili gol iz piruete. Kada se postigne, takođe, cilj je u modernom rukometu na pesku da se što više golova da za 2. Tako da, retko kad ćete videti da neko šutira običan šut u rukometu na pesku, uglavnom se ili igra na cepelin ili se igra na piruetu, da sport bude što atraktivniji, što dinamičniji, što brži i naravno da bi se što više poena osvojilo i tako ostvarila prednost u odnosu na protivničku ekipu. Reci mi, kako izgleda sama igra, dokoliko se igra, da li postoje recimo neko vremensko ograničenje i šta se dešava ako je recimo nerešen rezultat ili tako nešto? Da, dakle postoji, ajmo ovako, prvo, igra se u 2 seta po 10 minuta. Dakle, to zvuči kao kratak vremenski period, ali uglavnom se u rukometu na pesku, doduše u grupnoj fazi, igra više mečeva u toku dana. Naprimjer, naša reprezentacija je prvog dana od evropskog prvenstva odigrala 3 utakmice. I opet, kada kažete 3 utakmice, 2 puta 10 minuta, to ne zvuči mnogo, ali sama činjenica da se igra na pesku, gde je kretanje znatno teže, skokovi su isto limitirani, mnogo se manje skače nego u dvorani, i igra se na suncu, na otvorenom terenu. I kada vi čujete, na primer, na vremenskoj prognozi bit će 32 stepena u toku dana, ali to je u hladu. Naravno, na suncu te temperature idu i preko 40 stepeni. I to je u stvari ono što najviše iscrpi. Pesak i sunce, naravno. Dakle, igra se 2 puta po 10 minuta. Ukoliko se desi da unutar seta bude nerešen rezultat, recimo na kraju 10. minuta prvog seta, rezultat je 15-15, lopta se podbacuje kao u NBA-u, skače se za loptu i koja ekipa da prvi gol, ona je pobedila. Igra se takozvani golden goal. Tako da, jako je bitno na tom podbacivanju uhvatiti prvi loptu, zato što se tada, u tom slučaju, se šutira za 1, uglavnom. Zato što je potrebno ostvariti samo jedan pogodak, ko prvi da gol, on je pobedio taj set. Ako se... tako se odlučuje pobednik u setu, da. Ako rezultat bude 1-1 u setovima, tada se igra takozvani shootout. I shootout najviše podsjeća na kontre u običnom rukometu. Dakle, šta je tu poenta? Igrač koji šutira shootout trči kontru preko celog terena, golman mu baca loptu, on je hvata i mora da postigne pogodak. Naravno, uvek se i tu postiže pogodak za 2 poena, uglavnom piruetom. U 99% slučajeva, mogu da kažem, ide se na piruetu. Retko koja ekipa se odlučuje za cepelin u toj situaciji, zato što je jako teško pogoditi igrača preko celog terena na dužini skoro 20 metara i uskladiti to sve da ide kako treba. Tako da, na kraju šutauta ili tih penala, šutira se 5-5 i kao u svakom drugom sportu, na kraju se odlučuje pobednik. Kako je prošla naša reprezentacija na ovom evropskom prvenstvu i kako možeš da uporediš prvo učešće sa drugim? Sad si malo iskusniji, pa da. Prenesem to iskustvo. Pa dakle, na ovom evropskom prvenstvu nije baš sjajno prošla. Dakle, nismo prošli grupu. Naš glavni cilj je bio
pre svega prolazak grupe, a onda i obezbeđivanje plasmana na svetsko prvenstvo sledeće godine. Prvih pet ekipa je obezbedilo plasman na učešću u svetskom prvenstvu koje se igra u Sočiju sledeće godine. Tako da sa te strane nismo ostvarili cilj. A što se tiče same igre, došlo je do dosta padova u igri. Mislim da je glavni problem bio nespremnost naše reprezentacije, pre svega zato što smo, dakle, imali smo samo jedan trening svi zajedno pred evropsko prvenstvo. To je delom zbog toga što je naša liga takva da se igra do kasno, a i ostale lige takođe. Imamo nekoliko internacionalaca u svojim redovima, tako da neki nisu mogli iz inostranstva da dođu, klubovi ih nisu puštali da dođu ranije, tako da u principu imali smo samo jedan trening svi zajedno i mislim da je to presudilo. U igri se tačno vidi taj nedostatak sinhronizacije, nismo uspjeli lepo da se ispratimo na terenu i čini mi se... Tačno se vidi, mi smo svaku utakmicu gubili za jednu loptu, za dve lopte. Rukomet na pesku je takav da set traje samo 10 minuta i ako ga loše otvorite, teško ćete da stignete protivnika. A protivnik vrlo lako napravi prednost sa tri gola on je 6 poena u prednosti, što se jako teško stiže. U običnom rukometu mnogo češće dolazi do tih preokreta, što nije svojstveno za rukomet na pesku. Tako da mislim da je neuigranost i nedovoljna sprema igrača najviše presudila. Dobro, šta možda nam kažeš o generalno popularizaciji ovog sporta, ne samo u svetu, nego i kod nas? Šta misliš o tome? U svetu počinje sve više i više da se igra rukomet na pesku, u Evropi pogotovo. To je zbog toga što rukomet na pesku pretenduje da postane olimpijski sport 2024. I vrlo, vrlo je izvesno da će postati olimpijski sport. To samo činjenica da je francuska reprezentacija, koja je ove godine debitovala na evropskom prvenstvu, tek osnovala ekipu. Danci, koji se nisu pojavljivali na velikim takmičenjima 3 do 4 godine, opet su se pojavili i veoma su dobri, tako da ekipe počinju sve više i više da igraju rukomet, što je suprotno od onoga što se dešava kod nas u Srbiji. Dakle, rukomet na pesku je nedovoljno popularizovan. Ja sam, dok nisam pozvan bio za reprezentaciju, nisam znao kome da se obratim. Znao sam da postoji rukomet na pesku, ali nisam znao gde se igra, nisam znao koga igra i nisam znao kome da se obratim da bih počeo da igram rukomet na pesku. Takođe, Podršku od Saveza skoro da i nemamo, od Rukometnog Saveza. U prilog tome govori i činjenica da smo polovinu sredstava potrebnih za odlazak na evropsko prvenstvo u Zagrebu isfinansirali mi sami igrači. Čak smo tražili donacije sa strane, tražili smo podršku sponzora sa strane, dakle... Rukometni savez nije imao novčanih sredstava da nam obezbedi u tom smislu, tako da smo bili prepušteni sami sebi i već nekoliko godina smo manje više prepušteni sami sebi. Dakle, čak smo sami organizovali put do tamo, sami smo organizovali i treninge, trenirali smo u Novom Sadu na Štrandu, tako da... Kad bismo imali malo veću podršku Saveza, sigurno bi bilo mnogo lakše. Postoje određeni turniri u Srbiji rukometa na pesku, pa da li si možda učestvovao na nekom i da li si informisan o tome možda? Učestvovao sam prethodne 2 godine na turniru u Novom Sadu, koji je drugi turnir u Evropi. Dakle, u rukometu na pesku turniri nose bodove, slično kao teniski turniri. Slično kao teniski turniri. I ekipe koje ostvare prvih 10 ekipa sa najvećim brojem bodova imaju pravo za plasman na kao takozvanu Ligu šampiona ili taj Masters turnir koji se odigrava svake godine na različitim lokacijama, ali
poenta je sakupljanje bodova na tim turnirima. Turnir u Novom Sadu je drugi po rangu, odmah posle turnira u Mađarskoj. Ja sam učestvovao prošle i pretprošle godine u Novom Sadu, prošle godine u Bačkoj Palanci i ove godine ćemo sigurno, moja ekipa Prečka Breaks će sigurno učestvovati u Novom Sadu. U Bačkoj Palanci otvara se novi turnir sad od ove godine u Smederevu, tako da ćemo verovatno i tamo učestvovati i želja nam je da prikupimo novčana sredstva, da odemo na taj turnir u Mađarskoj, Salgo turnir koji je najbolji u Evropi i nosi najviše bodova. Da li možda sebe vidiš u budućnosti i kako vidiš uopšte budućnost ovog sporta u Srbiji i u Evropi? Sebe definitivno vidim i sigurno ću ostati pri rukometu na pesku. Mislim da je to rukomet na pesku, ljudi ili odmah zavole ili ga ne vole uopšte. Ja sam ga odmah zavoleo, tako da sigurno ću ostati da igram rukomet, pokušat ću da napravim neku konstantnu ekipu, zato što problem je kod nas u Srbiji, imamo jako malo igrača koji se bave rukometom na pesku, jako ljudi nisu obavešteni, ljudi ne znaju da igraju rukomet na pesku, igra se u doba kada su godišnji odmori, kada ljudi odlaze na more, kada odlaze negde drugde, dakle potrebna je izvesna posvećenost da bi se zavoleo rukomet na pesku i nisu svi ljudi spremni da se toliko žrtvuju, tako da konstantno tražimo igrače i pokušavamo da popularizujemo sport što je više moguće, tako da baš moja želja je da napravimo nekoliko klubova koji će moći da se takmiče, kao što, na primer, Hrvatska ima svoju ligu u rukometu na pesku, Španija takođe, oni imaju, pa Španija ima preko 10 turnira u toku godine, nije ni čudo da su evropski prvaci, svi igraju pesak, imaju veliki izbor igrača od kojih mogu da naprave selekciju, što nije slučaj kod nas. Rastko, hvala ti puno na gostovanju, nadamo se da će Savez čuti tvoj glas i da će dosta pomoći razvoju ovog sporta. Hvala tebi što si me pozvao i hvala na lepim željama. Ja se takođe nadam da ćemo uspeti da dopremo do nekih viših organa. Dragi gledalci, bio je Rastko Aničić, a vi ste gledali još jednu emisiju Sport Index. Do sledećeg viđenja, laku noć i doviđenja.